Stojeći u okviru vrata, visoka u dugoj kućnoj haljini od tamne svile, ispod koje se ocrtavao svaki njen mišić, Nada je posmatrala svoju sobu, diveći se svom ukusu, jer je svaka stvar bila na svom mestu. I još lepše se isticao nameštaj u ovoj elegantnoj garsonjeri na četvrtom spratu. Očekivala je Branka, jer je rekao da će doći. Prvo bi svraćao njoj, a posle bi odlazio svojoj bratanici. On ju je nagovorio da uzme garsonjeru, a za kiriju da ne brine, jer će je on plaćati. Bio je kavaljer prema njoj, davao joj novaca kad god je dolazio. I ona je primala, jer je u Beogradu život bio skuplji. Baš je lepo kod mene, pohvali svoju sobu, prošeta, izađe iz kuhinje gde se osjećao miris kolača. Zaviri u kupatilo. Sve je blistalo od čistoće. Ušla je u sobu i pogledala kroz prozor. Dole na ulici bili su drvoredi i lisnate krune stvarale su svežinu, a preko puta je bila divna vila. Duboko u bašti i veliki osmanluk protezao se do kapije, a sa strane su bile voćke. Prijatno je bilo da gleda u tu baštu i kuću pokrivenu bršljanom, koji je uokviravao prozore i spuštao se na okna dugim nežnim grančicama, koje su se njihale na povetarcu. Eto, takvu bi kućicu mogla imati i ti. On bi ti je kupio, savjetovala je jedna lakomislena prijateljica, preporučujući joj jednog industrijalca iz unutrašnjosti. Ostavi se, molim te, ti znaš da ja volim Branka. Šta će mi starkelja? Jednog starkelju sam imala u braku i znam šta to znači. Baš si glupa, on ne bi bio stalno u Beogradu, ne bi ti dosađivao. Dolazio bi jednom ili dva put mesečno. Ali on želi da ima stalnu prijateljicu u Beogradu, da ne traži ulične i nepoznate žene, već porodičnu ženu i gospođu. A kako bi te taj finansirao? Kuću bi ti imala od njega i to za rentu, pa kad dobiješ kuću i tapije na svoje ime, možeš i nogu da mu daš. To je kavaljer, milioner. Tako nešto vredi imati. Osigurana si za ceo život. Jeli, šta da kažem industrijalcu? On dolazi za nedelju dana. Hoćeš li da ga primiš u posetu? Neću, mogu odmah da ti kažem. Ja čekam da Branko raskine brak pa da se venčamo. Pa što ne raskida? Koliko je već meseci kako je ostavio ženu? Žao mi je te seljanke. Miradžika je ona. Bogati, zar ti veruješ u ljubav? Branko nije kao drugi mladi ljudi. On je bio pošten i pre braka. Blago tebi kad si tako naivna, ljutila se prijateljica. Pravo da ti kažem, ja ne verujem da ćeš se ti udati za tog Branka, a izgubit ćeš industrijalca. A to znači da ćeš izgubiti i kuću za rentu. Danas ti više vredi kuća s rentom nego muž. Nego neću ja njega da odbijem. Reći ću mu da si otputovala u Zagreb, tetki, a ti ćeš već razmisliti. I Nada je razmišljala. Bilo joj je i njoj sumnjivo što Branko odugovlači s razvodom. Šta ima da čeka ako je ne voli? Oženio se pod uticajem cele svoje ćiftinske porodice, kojoj je bio potreban novac i trpeo jednu seljanku. Zvala je seljankom, ali je nešto neprekidno tištalo. Ta seljanka je bila blistave mladosti, sveža, bela, sa lepim očima. Videla ju je na zabavi i opazila kako je muškarci gledaju. Mora da se ona i Branku sviđa. Ona je njega ostavila, a ne on nju. I ljuta je bila što je dočekala tu bruku. Njega lekara da ostavi jedna seljanka. I on se još premišlja da li da raskine brak. Jest, ima pravo ova Ankica. Treba naći bogataša, pa se posle provoditi s mladima, ali ne zavisiti materijalno od njih. Nju je već opijao beogradski život. Opera, bioskopi, drama,
saloni, slikarske izložbe. Moskva, ruski car. Volela je pogledanja u foaje u pozorišta, po kafanama, dok primaši izvijaju sladostrasne melodije, a posmatrači miluju očima žene, pevušeći ljubavne melodije. Kao da šalju te reči i melodije njoj, lepoj dami vitka stasa i lepih crnih očiju. Uzdišu za njom, a dižu se da je prate, čim ona uzme mantil i tašnu. Napravila je 2-3 poznanstva, ali samo do praga svoje kuće. Ali jedan od tih kafanskih poznanika se drznuo, jurnuo u hodnik, dočepao je u zagrljaj i izljubio. Jedva se otela od njega. Kao bajagi ljuta, a godili su joj ti drski nasrtaj. Palili joj krv. Nije to bila ona ista Nada iz Palanke, koja je tugovala i čeznula. Bila sposobna da mu oprosti ženitbu, da ga primi u svoju kuću, da doživi čak i onu scenu sa njegovom ženom. To ne bi više podnela. Beogradski život i roj muškaraca koji obleće oko svake lepe žene dali su joj samopouzdanje da ona vredi, da nije Branko jedini čovjek da bi ona mogla napraviti karijeru, kako reče Ankica. Bojala se samo svoje neumešnosti, jer treba biti umešna, jaka, lukava žena, pa napraviti karijeru, a ona je bila dosta sentimentalna i kad nije umela da sačuva Branka da se ne oženi, zar bi mogla da sačuva nekog beogradskog vetropira? Volela bi da bude bogata, pa da ona ovlada muškarcima. I evo, nudilo joj se bogatstvo, ali se bunila njena sentimentalna priroda. Šetala je po sobi. Iz kuće je brujala muzika s radija, a iz jedne višespratnice čuo se ženski glas koji je pevao sve jednu te istu skalu, kao da je pevao neki sopran koji se sprema za opersku karijeru. Pred kućom se zaustavi auto. Iz njega izađe Branko. Šofer mu uze 2 kofera i ponese. Ranije bi uvek sva uzdrhtala kad bi ga videla, a sada je bila hladna, kao da su Ankičine reči imale dejstva. Zvonce zazvoni. Ona požuri da otvori vrata. Branko se pojavi, poljubio je ruku. Šofer unese kofere. I čim ostadoše sami, on je dočepa snažno u zagrljaj. Držeći je obgrljenu oko struka, uđoše u sobu. A on, kao da je prvi put vidi, obuhvatio je glavu rukama i zagleda joj se u oči, kao da ispituje u njima njena osjećanja. Jesi li me se mnogo zaželjela? Ti si u Beogradu za kojim si uvek čeznula, pa ti nije dosadno. I ko zna da li misliš na mene kao ranije? Nju uzbudiše te reči, jer u njima osjeti strah za njom i onu nektašnju ljubav, pa mu nasloni glavu na grudi. Veruj mi, tek ovdje u Beogradu sam osjetila kako mi je prazno i dosadno bez tebe. Bože, ako naiđe Ankica, pa se što god izrekne za industrijalca, operu, bioskope. I reši se da mu prizna da je ne bi uhvatio u laži. Išla sam 2-3 puta u bioskop i 2 puta u operu. To mi je sav provod. Ako, i treba da izađeš. Ja ti to ne zabranjujem. Uostalom, nemam još ni prava, ali uskoro ćemo biti svoji. Shvatila je da misli na njihov brak, ali se čuvala da ga ne zapita prvo, da mu ne bi izgledalo da ga hvata i da je dočeka da se venča sa njim. U sebi je morala priznati da kod nje više nije bilo one negdašnje grozničave želje za brakom, jer je počela da osjeća slasti beogradskog života i kao lepa žena tek došla u prestonicu nije baš žurila da odmah ide u unutrašnjost, koja joj je već bila dosadila. On prošeta po sobi, zastade kraj prozora, zagleda se u baštu sa cvećem. Lepa ulica, ima i dosta zelenila. Ko stanuje preko puta? Ne znam, vidim uvek jednu staru gospođu i gospodina. Ne znam čak ni ko stanuje u ovoj kući. Sretnemo se na stepenicama i ne pozdravljamo se, kao da smo na ulici. To je ipak bolje nego u unutrašnjosti.
Eto, ti smeš da mi dođeš u kuću i niko me neće pitati ni ko si, ni šta si mi. A šta sam ja tebi? Pitao je privlačeći je na grudi. Ti si mi sve što imam u životu, najmilije, najdraže. Ti mene ispituješ šta si mi i mislim li na tebe. A kako se ti provodiš u unutrašnjosti kao mlad lekar, uz to raspuštenik? To je varošica i nema nikakvog provoda. Imamo jedan bioskop i tu se skupljamo. Hranim se u kafani. Ima nas za stolom četvorica. Sudija sredskog suda, sredski načelnik, jedan inženjer i ja. Pepa je okolina i pravim izlete sa tim inženjerom. On ima svoj auto, pa učim da vozim, jer sam rešio da kupim auto. Čim položim šoferski ispit, kupit ću ga. To ti je pametno, oduševi se ona. Kad budeš moja žena, stalno ćemo praviti izlete. To je još pitanje da li ću biti tvoja žena. Možda ti žena neće dati razvod braka. Jesi li šta preduzeo? Nisam još ništa, ali ovog meseca ću preduzeti sve da se okonča naš razvod. Sporo to ide. I ko će uzeti krivicu na sebe? Ona će te optužiti. Pa neka me optuži. Ali posle ne možeš da se ženiš. To se samo tako kaže, a svi se žene, makar bili i najveći preljubnici u braku. A meni se sve čini da ti oklebaš nešto, kao da ti je žao nje. Ona je mlada, sveža, bogata, nije ni glupa. Ume čak da izigrava damu u društvu, videla sam. Ti misliš da sam ja zaljubljen u nju i da ne mogu da je prežalim? Da mi drugi to kaže, ko me ne poznaje, ja bih ga ostavio neka misli što god hoće. Ali ti, koja znaš koliko sam te voleo i kako je ovaj brak zaključen silom okolnosti, ne bi smela to da mi govoriš i išta da sumnjaš. Za nju me ništa ne vezuje. Nemamo dece da bih se kolebao zbog njih. Naprotiv, ja jedva čekam da se razvedem i da te vidim kao svoju ženicu. Privukao je sebi kao muškarac gladan žene, ljubio je vrat, usne oči, udišući njen parfem. Zvonce zazvoni. Ona mu se otrže iz naručja. Koli je sada? Istrčala je u predsoblje, a on je gledao u vrata, radoznao da vidi ko će ući. Ona ima poznanstva, bocnu ga ljubomora, ali se stiša kad začu ženski glas. Neka prijateljica. Žurila sam da te nađem, govorio je ženski glas, pa se utišaše obe, kao da nešto šapuću, i Nada progovori. Hajde da te upoznam sa Brankom. Vrata se otvoriše i on spazi jednu elegantnu damu, utegnutu u kratkoj haljini plave boje, oksidisane kose jako narumenjenu, podvučenih očiju, masnih jagodica od krema i zadebljanih trepavica od šminke. Usne su joj se rumenele i sjajile, kao da su bile namazane crvenim emajlom, a jak parfem ispuni sobu. Ovo je neka firma, pomisli Branko i bi iznenađen što Nada ima takvu prijateljicu, jer se sećao kako je u Palanci živela skromno i prijateljice su joj bile ozbiljne, većinom porodične žene. I Jankica je vrlo nesrećna, razvela se od muža, a nije imala nikakav život kraj njega, poče Nada o njoj, pošto je predstavi. Tako je to u mnogim brakovima, uzdahnu pritvorno Ankica, a uzdah nije pristajao njenim namašćenim jagodicama, nalepljenim trepavicama i lakovanim usnama. Znate, gospodine doktore, ja sam bila velika idealistkinja kad sam se udavala, pa sam mislila moj muž će umeti to da ceni, ali tako sam se razočarala i ne verujem više ni jednom muškarcu. Nisu svi muškarci isti, kao što i sve žene nisu idealistkinje. Znam, ali meni se čini da sam najgoreg muža našla. Ali ostavimo razgovor o njemu. Bolje da razgovaramo o nečem lepšem. Eto, kad je došao gospodin doktor, možete zajedno u pozorište. Gostuje jedna pevačica u operi i ne treba da propustite tu priliku. Ja sam mislila da si sama, pa sam nabavila za tebe ulaznicu. Ali mogu ti dati svoju, za gospodina doktora, a ja ću već nabaviti sebi. Ah, opera je moja pasija.
ne bih mogla živjeti u unutrašnjosti samo zbog opere i koncerata. Hoćeš li, Branko, da idemo kad nam Ankica nudi karte? Možemo. Koliko to staje? Što da plaćate? Neću novac. Ja sam uzela kartu za Nadu. Ali niste uzeli za mene. Obe karte plaćam ja. Pa, 200 dinara. 100 dinara je ulaznica. Gostovanja su skupa, a to je pevačica koja je pevala u Metropolitan operi u Njujorku. Grdim Nadu što se povukla u samoću, a ja imam tako lepo društvo i sve otmene beogradske porodice, pa je pozivam da dođe k meni. Ona je dama u pravom smislu. Napravila je tako lep utisak na sve kad je jednom došla. Šta ova priča, ljutila se Nada i htjela da promeni temu razgovora. Ali Ankica se neprestano vrzla oko njenog otmenog sveta. Prešla je na spletke iz tog sveta i zaboravila kako ga je u početku pohvalila. Pa poče da priče njihove avanture, jer to je za nju bila razonoda, smisao života. Znala je za svaku ženu sa kim se zabavlja, koje izdržava, kojoj kupuje krzna i nakit. Znala je za svakog muža komu je ljubavnica, koliko ga staje novaca, gde mu je garsonjera, je li stalan ili nestalan, koliko ih je izmenio i tako dalje. Branko je slušao, ozbiljan i neraspoložen što se Nada, ona njegova Nada o kojoj je imao tako lepo mišljenje, druži sa ovakvom ženom, koju je odmah ocenio i znao da takve žene imaju veliki uticaj na došljakinje iz Palanke, da ih zasenjuju svojim mondenstvom i uvlače ih lagano u blazirano beogradsko društvo. Laknulo mu je kad je izašla iz sobe, a Nada, osjećajući instinktom žene da Branku nije bilo prijatno njeno društvo, priđe mu, zagrli ga i poče da je opravdava. Upoznala sam se s njom kod moje rođake. Ona je iz vrlo dobre porodice, a moja rođaka žali što se tako nesrećno udala. Bilo je jednom kod nje, a bilo je više puta, ali je to prećutala. Ona je inteligentna žena i vrlo muzikalna, a ti znaš da i ja volim muziku i slikarstvo. Vidi se da je inteligentna žena, progovori Branko, ali takvim tonom da nije znala misli li ozbiljno ili je ismeva. Pa pređe preko toga i odmah poče umiljati oko njega, kao nekad. Hoćeš li nešto da jedeš? Imam šunke, sira, kolača. Ništa neću, samo jednu crnu kafu, odgovori rasejano, jer su mu pred očima neprestano bile one namazane usne i lice, kao maska, pa se čudio da u tolikom Beogradu Nada ne nađe bolju prijateljicu i nekako se ohladi, osjeti drugu atmosferu u Nadinoj kući. I drugčija mu se učini i ona. Pošto popi kafu, ustade. Odoh do moje dace. Hoćeš li doći večeras? Razume se. Hoću samo da se vidim sa njima, pa ću se vratiti. Ona ga je ispratila nežno, ali bila je u sebi kivna na Ankicu što je brbljala koješta, jer je vidjela da Branku nije pravo što se s njom druži. A ona je htjela da ostane za njega uvek ona ista, jer on je ipak sigurna partija. Vjeran, pošten, nudio i poštenu vezu, brak, a sve ostalo je varljivi luksuz. Kad je izašao na ulicu, Branko pogleda na svoj ručni časovnik. Stići ću do dace, uhvatit ću tramvaj. Ljutiće se što nisam kod nje oceo. Sutra ću im otići na ručak. Stigao je pred njena vrata baš kad je htjela da izađe iz kuće. Čika, Branko, ti... Kakvo prijatno iznenađenje, umalo što nisam otišla. Tako se radujem, govorila je iskreno, uvodeći ga u stan koji je on već jednom video. Ali bilo je još dosta sitnica koje mu je trebalo pokazati, a došao je kao poručen da mu kaže za Đurđicu i da ih izmiri. Kuda si pošla? Ako imaš posla, možemo izaći zajedno. Pošla sam u našu radnju, svake večeri sačekam dragog pa prošetamo. Nekad svratimo na pivo ili odemo u bioskop. Ali sada neću da idem. On će doći pravo kući kad vidi da mene nema. A ti si ga disciplinovala i mora da dođe pravo kući. Nisam, veruj mi, lagala je.
a svake večeri je dolazila da ga sačeka. Pa kako živite vas dvoje? Vrlo lepo. On je dobar, malo je prek, ali ja popuštam i slažemo se lepo. Ti ćeš kod nas da ostaneš. Imaš li kofer? Neću kod vas. Zašto da vas stešnjavam? Odseo sam u hotelu. Bože, u hotelu da odsedaš? Laže, otišao je onoj nevaljalici, posumnja ona odmah i dođe joj krivo na strica. Iako ga je mnogo volela, jer nikad nije mogla da poveruje da će on tako lakomisleno da upropasti svoj brak, pa htede da mu kresne. Ti ne govoriš istinu, odseo si kod Nade. Ali da ne bi bilo s neba pa u rebra, ona poče izdaleka. Znaš kuda sam išla sa dragim? Ne znam. U selo kod Đurđice. On htede da upali cigaretu, taman da kresne upaljač pa zastao. Zašto si išla k njoj? Ona je još tvoja žena, vi se niste razveli. Htela sam da vidim šta radi i kako se osjeća. A ona je sigurno drvlje i kamenje bacala na mene. Kako vas je primila? Vrlo lepo. Isplakala se i sve mi je ispričala. Ona nije ništa kriva. Ja primam krivicu na sebe. Čiko, ti znaš kako ja tebe volim i cenim, ali moram da ti kažem, ja te osuđujem što nisi prekinuo vezu s tom ženom, sa tom Nadom. A da li je to bilo moguće? Nisi ti balavac pa da patiš zbog ljubavi. Baš zato što nisam balavac, sve sam ozbiljnije shvatio i nisam nikad ni mislio da raskinem s tom ženom, već da se oženim njome. Bujica prekora koju je htela da saspe na strica uzmače, osjetivši u njegovim rečima prekor upućen njoj i njenom ocu, jer se morao oženiti zbog njih, i ona se sažali na njega, ali osta rešena da brani Đurđicu. Znam, Čiko, ti si se oženio da bi nas spasao, ali Đurđica je mila i slatka ženica i ja sam srećna što si našao u njoj dobru ženu. I ti si je hvalio. Nisu najsrećniji brakovi iz ljubavi. A ona je bila u tebe zaljubljena, to se vidjelo. Bila je i lepa. Najzad zaslužila je tvoje poštovanje i pažnju kad je imala tako dobru dušu. Dopustila ti je da nas spaseš. Nikad te nije prekorila za svoj novac što si nam ga dao. Dosta, molim te. Jesam li ja došao da mi držiš pridike i pričaš mi kakva je Đurđica? Dobra je bila, neću da poričem, ali možda je i ona imala svojih mana. Meni je potrebna inteligentnija žena. A je li ta Nada inteligentnija? Nije sigurno. Svaka nevaljala žena je lukava i zna mnogo veština, ima istorija da zaludi muškarca i ne stidi se ničega, poče žustro daca. Nju nije bilo stid da ide Đurđičinoj kući i da se predstavlja kao tvoja rođaka. Vidim da te je Đurđica potpuno obrlatila u svoju korist. Ona ti je sve ispričala. Šta je, htela bi da se izmirimo? Ona mi to nije kazala, jer je razočarana u tebe. Bila bih i ja razočarana da zatekne muža u naručju ljubavnice. Nema žene koja bi to oprostila mužu. Ne bih ja nju gađala vazom kao Đurđica, nego bih joj sasula sodu u oči. Ja se kajem što sam došao. Daca se utiša, ali se ražalosti i zaplaka, setivši se svoje ljubomore i patnji svih žena. Pa zagrli strica, poljubi ga i poče kroz plač. Žao mi je tebe, a žao mi je i Đurđice, zato ti i govorim. Vi se morate izmiriti, ti ne smeš da tražiš razvod braka. Zašto da ne smem? Primit ću krivicu na sebe i gotovo. Da tražiš razvod braka, uzviknu daca. A je li ti nešto poznato? Šta to? Ne znaš, zbilja? Ne znam. Reci mi, u čemu je stvar? Đurđica je u drugom stanju. I zar ti, koji si toliko voleo decu, da se rastaviš s njom kad je ona na putu da rodi i da odgurneš od sebe rođeno dete? Ja ne verujem da bi ti mogao da budeš tako svirep. Branko spusti cigaretu u pepeljaru i ostane nekoliko trenutaka. Gledajući dacu pravo u oči,
kao da ispituje govori li istinu ili laže, jer se nešto uzburka u njemu. Sumnja izbi svom silinom, čak i ljubomora pomešana s gnevom. Ustade naglo i zastade ispred Ace, koja ga je netrmice posmatrala. Je li to istina što si kazala? Pa vidjela sam svojim očima. Ona je u drugom stanju. Htjela sam o tome da ti pišem. Bolje što mi nisi pisala. Zar te to ne raduje? Ni najmanje. Šta kažeš? Zar je ta ženturina mogla toliko da utiče na tebe? Ostavi te svoje grdnje protiv jedne fine žene koju ne poznaješ. Primila si i Đurđićin rečnik. E sad ću ja tebi da kažem šta mislim. To dete nije moje. Daca ga je gledala otvorenih usnica, kao da joj je nestalo daha, zaprepašćena i jedva promuca. Je li to moguće? Zar ti nisi otac tome detetu? Pa s kim je ona mogla da ga zanese? Zar je Đurđica takva? A ja bih se mogla kleti njome. Ne, to nije istina. Istina je, jer sam ja bio budala. Sad je meni jasno zašto je ona priredila onu scenu u Nadinoj kući. Uvređena žena htjela je da uhvati muža u neverstvu da bi opravdala sebe i sakrila svoje neverstvo. Ah, ludi Branko, tako ti i treba. To može samo seljanka da uradi. Sad ću da raskinem brak, u inat ću da raskinem. Htjela bi da mi podmetne tuđe dete. Dobro, ti si lekar, možeš saznati da li je to tvoje dete. Bolje znaš nego ja da se može izvršiti analiza krvi. Jest, analizom krvi ću da tražim svoje dete. Nije to moje dete. Pa čije je kad nije tvoje? Ispričat ću ti. Ispričao joj je o Šimi, na koga je odmah posumnjao, ne spominjući njegovo ime. To je bio jedan dalmatinac sa kojim smo se upoznali na moru. A on je bio Ikin drug. Znaš kuma Iku? Znam. Ispričao joj je dalje sve. Daca je bila sva uzbuđena. Lonče joj iskipe i kuhinja se ispuni mirisom izgorele kafe. Idi ti u sobu, ja ću doneti kafu. Nalivajući šoljice, nije mogla da se povrati od čuda. Ali nije verovala. Da nije on suviše zaljubljen u onu nesreću, pa se odriče i svog rođenog deteta i hoće po svaku cenu razvod braka. Muškarci su gori kad se zalude nego žene. Opet je uzela u zaštitu Đurđicu. Ja bih ti ovo kazala. Nemoj da se razvodiš dok god ona ne rodi. Treba da vidiš dete. Ako liči na tebe, ono je tvoje. Ti nju samo sumnjičiš, a ona je tebe uhvatila na delu. Ja verujem da Đurđica nije mogla da te prevari. Vrana vrani oči ne vadi, pa i vi, žene, uvek zastupate jedna drugu. Ja to činim radi tebe, jer sam vidjela da ti je bio lep život s njom. Lep život. A uvek je jednim uhom prisluškivala kad pregledam bolesnice. Bila je na svaku ženu ljubomorna. Morala je biti, kad je ona mogla da dođe i predstavi se kao tvoja rođaka. Ne bih ni ja bila bolja. Nego slušaj ti mene, izmirite se vas dvoje, a okani se ti te Nade. Ona je sada u Beogradu. Otkud to znaš? Išla sam njenoj kući kad sam se vraćala od Đurđice i kazali su mi njeni susjedi da se preselila u Beograd. Ti si došao nju da vidiš, a ne nas, i kod nje si odseo. Vidiš, tvoji postupci su za veću osudu. Đurđica sedi sama u selu, čeka porođaj tvoga deteta, a ti je tako teško optužuješ. Ali znaj, Čiko, pronaći ću ja tu Nadu u Beogradu, pa ću joj dobro očitati. Svaki brak ima po neku nevaljalicu koja kidiše da ga raskide. Ti bi bio savršen muž da nije bilo nje. Ja bih ti sve oprostila što je bilo ranije, ali ti nikad neću oprostiti ako zbog kojekakve ženturače napuštaš ženu i dete. Ne možeš ni mene ubediti da to nije tvoje dete. Nego ti hoćeš da se otarasiš Đurđice pa je podmećeš za nekog dalmatinca. Lepo, boga mi. Ti me predstavljaš kao nevaljalca koji podmeće ženi ljubavnika,
da bi se rastavio s njom. Onda bolje da idem i da ti više ne dolazim. Daca briznu u plač i obisnu mu se oko vrata. Čiko, ja te volim. Govorim ti što ti želim dobro. Zamisli da imaš dete, pa to je najveća sreća. Razmisli dobro, nemoj da prenagliš. Možda ti ne poznaješ dobro ni tu tvoju prijateljicu. Ko zna kakva je ona u suštini, a kako se predstavlja pred tobom. Izmiri se s Đurđicom, ja bih bila tako srećna. Njene reči ga potresoše, naročito one. Možda ti ne poznaješ dobro tu svoju prijateljicu. Ali ovo što je Đurđica prećutala o svojoj trudnoći, bacilo ga je u sumnju i verovao je da ona voli Šimu i da je bilo nešto između njih, kad je on bio u Beogradu, a njih dvoje ostavio same. Dacine reči imale su dejstva. Otišao je Nadi, a ona je odmah opazila da je nešto neraspoložen. Pomislila je da nije zbog Ankice. Ona nije ostavljala utisak poštene žene. Suviše je bila našminkana i izveštačena. Posumnjala je da nije nešto na njega uticala bratanica. Možda joj je žao što je ostavio onu seljanku sa imanjem koja ih je spasla propasti. Počela je okolišno. Šta ti radi, bratanica? Dobro je. Srećna je kao i svaka mlada supruga. Dobar joj je muž, umešan i okretan trgovac. Gde je njegova trgovina? On joj objasni. Otići ću da kupim nešto kod njega. Je li to bakalska radnja? Da. Ti mi nešto jedva odgovaraš. Na jednom si se one raspoložio. Sigurno ti je Daca pričala o Đurđici. Nije ništa. Šta bi mi pričala? To je svršena stvar. I rekavši to, oseti zaista u sebi odluku da sve raskine. Slabić sam ja. Pokolebam se odmah čime okupe o Đurđici. To nije moje dete. I kad volja savlada sentimentalnost koja ga je malo raznežila, on se razveseli što Dacine reči nije primio srcu. Ustade zagrali Nadu, privuče je na grudi, živahan i veseo. Milovao je po kosi i na jednom spazi dosta sedih vlasi, koje su prošarale njene lepe kestinjaste kose. Gle, ona je već seda, a mlada je. Nema još ni 30. Ona mu uzvrati poljupce, a on se nehotice seti male Đurđice, njene lepe meke kose kao zrelo klasje, gde je svako vlakno bilo kao svila. Je li dobra kafa? Odlično. Hoćeš li još jednu? Mogu. Kako bi bilo lepo da odemo u neki bioskop u bašti? Pogledala je na sat, on spazi da ona gleda na časovnik. 8 sati, rano je. A još je toplo, večeras je zaparno veče. Kad bih imala balkon, bilo bi bolje. Hoćeš li da idemo u bioskop? To od tebe zavisi. E, onda hajdemo, da se i ja malo provedem. Idemo, pa gde vidimo najbolji film, tu ćemo svratiti. Ona nije dopustila da joj se dva puta kaže. Ustala je odmah, pokupila šoljice, tanjiriće i stresla stolnjak. Stavila drugi čipkani i požurila da presvuče haljinu. Bila je gotova za 15 minuta i pojavila se pred njim u lepoj crnoj haljini sa belim cvetovima, sa malim crnim šeširićem i u kratkoj suknji. Ličila je na mladu devojku. On je pogleda od glave do pete. Nalazim da si se podmladila u Beogradu. Izgledaš kao šiparica. Njoj polaska taj kompliment, zagrli je i poljubi. Spuštajući se niz stepenice, on je mislio, kako je odmah prihvatila da izađemo. Više voli bioskop nego da ostane sa mnom cele večeri. Promenila se malo. To je za njega bilo jedno malo razočaranje, a došlo ih je još dosta. Pogledi muškaraca na ulici njoj upravljeni. Dva mladića joj se javiše, koje on nije poznavao. U bioskopu su se s jednog stola neprekidno pogledavali. To ga je tako razgnevilo da htede jednom bezobrazniku da zalepi šamar. Ona se okrete po sali i nekom se javi. Okrete se i onda vidi kome se javlja i spazi Ankicu,
koja je sedela s jednim lepim mladim čovjekom. To je, čini mi se, njen rođak, izmisli Nada, što uznemiri Branka, jer je maločas govorila da nema nikoga. Ovaj je mlađi od nje. To su te bogate dame koje plaćaju mlade ljubavnike. I to je njena prijateljica. Uozbiljio se i posmatrao film, a ona mu spazi boru između obrva i instinktom žene koja je osjetila da nije sve u redu uhvati ga za ruku. Ovo je baš maler da na nju naiđemo u bioskopu. To je njen Bob, kako ga je ona zvala. Jedan mladi monden za koga je pričala da je ludo zaljubljen u nju, u šta naravno Nada nije verovala. Nije bio raspoložen, ali je to skrio. Posle bioskopa pošli su kući pešice, držeći se ispod ruke. On joj je stezao prste, a ona se pripijela uz njega. Njen stisak ruke i pripijenje uz njega obećavali su mu strasnu noć, koju je željno iščekivao. Ekstaze ne traju dugo, one su trenutne i posle se iz podsvesti pojavljuje sve što je pritiskivalo, mučilo. Bili su i u operi. Ona je bila vanredno lepa u svojoj dugoj večernjoj haljini od crnog velura sa biserom oko vrata. Izgledali su kao mladi bračni par. Ujutru su se oprostili i on joj je rekao da putuje odmah, ali je ostao da taj dan provede sa Dacom i njenim mužem, a kofer je odneo u hotel i rezervisao sobu, ako bi morao da prenoći. Daca ga je dočekala srdačno, ne govoreći mu više o Đurđici, da ga ne bi naljutila. Ali kad je pošao, nije se uzdržala, nego ga zamoli nežno, prijateljski. Poslušaj me, Čiko, izmiri se sa Đurđicom. To su moje stvari, odgovorio je, ali blaže. I Daca je sva srećna razgovarala kasnije sa mužem. Ja mislim da će se on pomiriti sa njom. Branko je izašao na ulicu i pošao ka stanici, kad naiđe jedan auto i na jednom stade ispred njega. Branko, otkuda ti je ovde? Hajde sa mnom u kola. To je bio jedan njegov kolega, asistent na medicinskom fakultetu, ambiciozan i spreman mlad lekar, koji je želeo da zauzme katedru na univerzitetu. Branko uđe u auto. Hajde da svratimo negde u kafanu. Ja sam pošao na stanicu. Možeš i sutra otputovati. Hajde da porazgovaramo malo. Od kad se nismo videli? Ušli su u baštu gde je svirala ciganska muzika i pevale lepe crnooke pevačice. Bilo je mnogo sveta. Dim duvana vio se kao magla iznad stolova. Sedeli su i pričali o lekarima, njihovom pozivu, materijalizmu starijih, koji su ucenjivali svoje pacijente. Jednom hirurgu koji je strahovito skupo naplaćivao operacije. I još o mnogim stvarima i događajima u lekarskom pozivu. Čuo sam da si se ti, Branko, oženio nekom Banaćankom. Gde ti je žena? Ona je u gostima kod svoje majke, odgovorio je Branko. Pa ispi gutljaj vina i učini mu se kao da je ona zaista u gostima. Beše mu nelagodno da išta spomene o svom razvodu sa ženom, osjetivši da je sam kriv. Opet je otpio vino iz čaše i uzeo upaljač da zapali cigaretu, ali mu pogled osta prikovan na jednoj grupi koja se pojavila na vratima. Uđeše Ankica, za njom Nada i jedan prosedi stasiti stariji gospodin. Zastali su da očima potraže sto i Nada ne opazi Branka, jer mu je bila okrenuta leđima, niti ga vide Ankica. Konobar im pokaza jedan sto iza koga su se dizali gosti. Oni požuriše i zauzeše mesta. Nada je opet okrenuta leđima Branku, a Ankica i onaj gospodin profilom. Ovo je njena nova laž. Nikuda ne izlazim. Ne sastajem se sa Ankicom i one su prijateljice i ova je izvodi na put. Obuze ga gnev i ljutito kresnu paljača. Zapali cigaretu i pusti kolegu da priča. A on je posmatrao ono troje. Njihov kavaljar pozva konobara i poče da naručuje. Konobar pruži damama jelovnik i one poručiše. Zaklonjen i za gostiju mogao je sve da vidi, a da ostane nezapažen.
Ankica se okrete desno i levo, ali ga ne vide. Kavaljar se više obraćao Nadi i samo je u nju gledao. Branko je stezao vilice, nervozno pušio i pio kafu, slušajući rasejano svog kolegu. Dobro je što sam ovo video, da je upoznam i da ne dopustim da me vuče za nos. Ona se mnogo izmenila. Prvi put je doživljavao ovakvu scenu s njom. Ko zna kako je ona živjela od kako sam se oženio. Možda njoj ovo nije prvi put. Hvata stariju situiranu gospodu koja dobro plaćaju. Ovdje nije u pitanju ljubav. Stari kavaljer se zagledavao Nadi u lice, nešto joj je pričao i smešio se. Druga dama nije ga mnogo zanimala i ona je slobodno razgledala publiku. Branko spazi kako je sa jednog stola posmatraju dva muškarca i ona njih pogleda svaki čas. Beogradska kurtizana, i to iz otmenog sveta, zaključi Branko. I to je njena prijateljica. Stari kavaljer zovnu konobara da plati i Branko odmah zovnu svoga konobara. Izaći ću za njima da vidim kuda će. Nećeš ti da platiš nego ja, odbi kolega i pozva sebi konobara. Ono troje izađoše. Digoše se i njih dvojica. Dok su se provlačili između stolica, izgubiše neki minut. Neki poznanik zadrža njegovog kolegu. On ga nije čekao, već požuri izlazu i taman je imao vremena da vidi kako se penju u auto koji odmah zatim odjuri. One dve ga nisu spazile. Ah, bedni stvore, to tebi i treba. Kipelo je nešto u njemu i sap se nadimao od gneva kao da će prsnuti. Obuze ga ljubomorni bes i želja da se s njom obračuna i reši odmah. Idem njenoj kući. Kolega izađe. Kuda ćeš da te odvezem? Hoćeš li u hotel? Ne, idem nekim rođacima. Reče mu ulicu i broj Nadine kuće i kolega potera auto u tom pravcu. Pred kućom se oprostiše i on požuri kapiji. Bila je zaključena. Potraži rukom električno zvonce i pritisne. Čekao je nekoliko trenutaka. Ulica je bila mirna. Ključ se okrete u bravi. Nastojnica kuće ga poznade i propusti. Išao je lagano u stepenice da ne bilo u pocipalama. U jednoj kuhinji spazi devojku kako se sagla i pere pod. Mermerne pločice su sijale. Zaplaka i beba. Nešto ga taknu u srce. Đurđica će imati dete. Ako bude sin, zastade na stepenicama kao da se dvoumi. Šta ja ovdje tražim? Treba da se vratim i da sutra idem u Banat svojoj ženi. Vratit ću je odmah kući. Začu korake na prvom spratu i požuri gore da ga ne bi neko video. Ne, prvo ću sa njom da se obračunam. Kiptela je ljubomora u njemu. Da jednom prečistim s njom, a sutra idem u Banat. Odjeknu zvonce i otvoriše se vrata na drugom spratu. On ubrza korake i stiže do Nadine garsonjere. Zazvoni. Niko se ne odazva. Zazvoni opet. Ponovo tišina. Čekaću je, uzjoguni se. Nije još došla. Otpočela je lepu karijeru. Obilazi noćne lokale. Pogleda na sat 11:30. Prošlo je 5-10 minuta. On je čekao u mraku. Zaklonjen u jednom udubljenju zida bio je nevidljiv. Ako neko dođe u onu drugu garsonjeru, neće ga vidjeti. Prođe još četvrt sata. On zapali cigaretu. Začuo se auto kako se zaustavlja pred kućom. Čuli su se laki ženski koraci u stepenice. Nada se penjala. On zadrhta od besa. U ovo doba se vraća. Kako li će mi to objasniti? Izmislit će neku novu laž. Branko, šta ti tu čekaš? Pa zar nisi otputovao? Kao što vidiš, nisam. Čekam da vidim u koje se doba noću vraćaš. Nije mogla da mu odgovori, kao da je izgubila moć govora. Ali se pribra i nemajući pojma da ju je vide u kafani, smisli da ga slaže i prvo ga pozva u kuću. Hajdemo unutra, nećemo se valjda ovdje objašnjavati.
Ispričat ću ti gdje sam bila. Otključala je vrata, ušla prva i upalila svetlo. Kako ga je pogledala, osjetila je po bori između obrva da je ljut. Ušla je brzo u sobu i zatvorila prozor, bojeći se da ne napravi neku scenu, a on se nasmeja ironično. Zašto zatvaraš prozor? U sobi je toplo. Da ne bude promaje, promuca zbunjeno, skidajući šešir s glave. A on opazi novu frizuru, neke lokne na glavi i drukčiju boju kose, tamniju, bez sedih, kao na lutkama u izlugu. Ona vide da joj gleda frizuru pa mu objasni. Kad si otišao, išla sam frizeru. Mlade devojke pa farbaju kosu, a ja zrela žena da puštam sedu. Kako ti se dopada moja nova frizura? Priđe mu i pogleda ga umiljatim očima, znajući dejstvo svojih pogleda. Ali on osta ravnodušan. Gledao ju je mračnim pogledom i ona osjeti da joj neće pomoći nikakvo umiljavanje, a opuze je i strepnja da je nije video. Pa se uozbilji i ona i kao ljuta poče prekorno. Tako dakle, bio si u Beogradu ceo dan, a nisi došao k meni. Zašto si ostao? Možda imaš neka poznanstva za koje ja ne znam. Ostao sam jer me je zadržala Daca i bio sam ceo dan kod nje. A večeras kad sam pošao na stanicu, zadržao me je jedan kolega. Da li je sve to istina, poče ona, malo ohrabrena, pa se okrete po sobi, uze vazu da naspe vode i spusti karamfile, crvene i bele. On se seti da je to morao kupiti onaj stari kavaljar i dođe mu da joj otme cveće iz ruku i izgazi ga. Ali je hteo najpre da čuje od nje gde je bila i šta je radila. Da vidi kako će da laže, pa stišavajući svoj glas mirno je zapita. A gde si ti to bila u ovo doba noći? Ona je očekivala to pitanje i imala je vremena da smisli laž, ali požuri u kuhinju da naspe vode na česmi. On je pošao za njom i stajao na vratima kuhinje, dok je ona odgovarala brižnim glasom. Moja rođaka, znaš ona o kojoj sam ti pričala, boluje od asme, pa me je hitno pozvala i bila sam do sad kod nje. Gadna je bolest ta astma. Astma nije tako gadna bolest kako je gadna i odvratna tvoja laž. Dakle, trebalo je da ostanem da bih te upoznao. I zašto si se frizirala i bojila kosu, da ideš i neguješ bolesnu rođaku? A otkuda ti to cveće? Iako je lagala i bila kriva, uvrediše je njegove reči, jer nije bila navikla na njegov rečnik i hladno mu odgovori noseći vazu. Dobila sam ga od rođake. Prolazila je ispred njega, a on naglo pruži ruku, dočepa karamfile iz vaze, baci ih na pod i izgazi nogama. Lažljivice, ne smeš da kažeš ko ti je dao cveće. Bila si kod tetke, a nisi bila u kafani sa onom kokotom tvojom prijateljicom, Ankicom. I nije vas pratio jedan keš amatori koji je samo u tebe pilio. A ti si bila presrećna što imaš kavaljera, sigurno nekog bogataša koji dobro plaća, jer tebi i nije potrebna ljubav i poštovanje muškarca, nego pare. Dotle si doterala, bednice jedna. Ona polete, zatvori mu rukom usta. Ne viči toliko, preklinjem te. Zidovi su od betona, sve se čuje. Neka se čuje, dobro je da sam te upoznao. Ja sam bio velika naivčina kad sam ti sve verovao. Zato si ti i došla u Beograd da se provodiš, da stekneš firmu kao tvoja gospođa Ankica. Lepo si društvo našla i lepo te upućuje. Ona sede na divan zatvarajući uši da ne sluša, sva užasnuta zbog njegove vike i prošaputa. Nemoj, nemoj da vičeš, sve ću ti objasniti. Nemaš ti šta da mi objašnjavaš, dosta mi je ovo što sam video. Nisi ni slutila da ti sedim iza leđa i pratim svaki tvoj pokret. Ona ustade, ispravi se, odmeri ga hladnim očima i nekim stranim glasom uzvrati mu. To je vrlo lepo što si me špionirao. Varaš se ako misliš da sam te špionirao. Ušao sam slučajno. Pa kad si ušao slučajno, zašto mi nisi prišao? Zar si mogao da budeš u jednom lokalu u kom sam i ja, a da mi ne priđeš? A što se ja čudim?
Ti si mogao da se venčaš, uživaš sa svojom ženom, mene da ostaviš da provodim dane u očajanju i suzama, spremna čak i na samoubistvo. I prešao si nemilosrdno preko svega toga. A sad mi praviš scene što sam ja, vraćajući se od tetke, srela Ankicu sa njenim rođakom i oni me pozvali u kafanu. I tu je upotrebila laž, jer se nije vraćala od tetke, već su došli autom po nju. Ali videći da on sada vadi tabakeru, pripaljuje cigaretu i da je već malo stišan, produži svoju žalopojku. Da, ti i ne znaš kako sam ja patila zbog tebe. Došla sam u Beograd da zaboravim tebe, jer su u onoj varoši bile sve moje uspomene na tebe. Tu sam provela divne dane sreće i dane očajanja. Svi su znali da sam te volela i ja sam morala da slušam ogovaranja i ismejavanja. Htela sam da promenim palanačku sredinu i došla sam u Beograd. A zar ja nemam prava da izađem, da se provedem? Znam li ja kako ti živiš? Nikada ti nisam spomenula brak, nisam htela. Čekala sam da vidim šta ćeš preduzeti. Priznajem ti, bila sam srećna da budem tvoja žena. Ali i tu sam doživjela gorko razočaranje. Ti se ne razdvajaš sa ženom. Ja mislim da se nećeš ni razdvojiti. I šta ja u stvari predstavljam za tebe? Prijateljicu kojoj ti povremeno dolaziš i zato ja treba da ti budem uvek verna, da te čekam, nikud da ne izlazim i da te ne pitam kako živiš kao raspuštenik. To si ti hteo od mene. E, vidiš, ja sam pobedila svoju tugu i očajanje. Neću više da patim. Hoću da izlazim, da se provodim. Naravno u pametnim granicama, na šta imam prava. A tebe nisam pitala, niti ću te pitati kakve slobode sebi dopuštaš. On zažmuri na jedno oko kao da je fiksira i odgovori joj. Iz tebe govori neka druga žena koju ja ne poznajem. Varaš se, ja sam ostala uvek ista. U mojim godinama žena se ne menja. I to je moja nesreća, što sam sanjalica i idealistkinja. Ne bih rekao da bi onaj starac idealisao s tobom. Ona se nasmeja, osjetivši ironiju u njegovom glasu, ali i stišanost, pa mu se približi malo, polaskana što je ljubomoran, jer je to davalo dokaza da je voli. Pa mu priđe, poče da mu gladi kosu, prisloni svoje lice uz njegov obraz. Ti si bio i ostaješ uvek moja jedina ljubav. To je kazala istinu, jer zaista nikog nije volela kao njega. Iskreno priznanje je rastuži. Seti se svih lepih uspomena s njim. Jedna suza joj skliznu iz oka i pokvasi njegov obraz. A onda ih poteče bujica. I ona se baci na sofu zajeca, kao da se rastaju, zaplaka nad svojim životom, i dođe joj da uzvikne Branku. Vodi me sa sobom, bit ću večno samo tvoja, ali nehtede iz ponosa i častoljubivosti. On je sedeo na stolici i diže se, priđe joj, sede na sofu pored nje, nagnu se. Ona mu obavi ruke oko vrata. Usne im se stopiše u jedan beskonačan poljubac. Njena senzualnost opet slomi njegovu volju, opet zavlada njime i on osjeti da je bezrezervno u vlasti te žene. Ispratila ga je sutradan na stanicu i kada je voz pošao, sačeka dok se nije izgubio u daljini i požuri prvoj telefonskoj govornici. Halo, halo, jesi li ti Ankice? Ja sam, odgovorila je ona. Hoćemo li danas kod tebe? Dođite, bit će mi drago. On nas poziva na večeru. Očaran je tobom. Zaljubljen je kao gimnazijalac. Jesi li videla šta znači biti kavaljer? Taj je u stanju milione da baci na tebe. Ako izgubiš ovu priliku, najveću ćeš glupost učiniti. Spustila je slušalicu, pošla u parfimeriju da kupi fini puder i parfem. Vesela, srećna, a pred očima su joj igrale milionske cifre. I da bi umirila svoju savest, osjećajući krivicu prema Branku, tešila se. On je prvi mene izneverio, napustio me je i zaslužio je da mu se osvetim. Kad budem bogata, onda će svi muškarci klečati predamnom.
a Branko se seća u vozu njenog zagrljaja i poljubaca, zaboravljajući ženu i svoju odluku da ode u Banat. Izvadio je novine, čitao dok se voz klackao i tutnjao, a povremeno od jednog do drugog članka pogledao bi predeo misleći zadovoljno. Nada me voli iskreno. Čim se razvedem, venčaću se s njom. Ali, kad je došao u Palanku, nije ništa preduzeo za razvod braka. Bolnica, ordinacija posle podne, kafansko društvo, jedna mlada, lepuškasta udovica, okupirali su ga svega, pa se uživljavao u bećarski i kafanski život. Počeo je i da se kocka. Ispočetka radi razonode, posle večere, u jednoj zasebnoj sobici kafane. Prvo u male sume, pa posle u sve veće. Ostajao je ponekad u kafani do zore, vraćao se mamuran kući, jednom se čak i opio. Kad se otreznio posle pijane noći, Branko se kajao i razmišljao. Ovako ne ide. Treba da se izmirim sa Đurđicom ili rastavim i oženim Nadom. Ali Đurđica ga više nije privlačila. Ta jogunasta seljančica koja nije htjela da se pokori i napiše mu bar jedno pismo, vređala ga je i on nije više očekivao s njom nikakav život i da se izmiri. A da on njoj ide na podvorenje nije hteo. I sada to dete koje je bacalo strašnu sumnju na Đurđicu u vezi sa Šimom, još više ga je odbijalo od nje. Nije mu bila privlačna ni ženitba Nadom pri pomisli na njene godine. To bi značilo imati samo prijateljicu, koja će za 10 godina prestati da bude ženka, a s njom ne bi ni decu imao. A on je čeznuo za decom, ali decom za koju bi bio siguran da su njegova, a ovo što će roditi Đurđica nije njegovo dete. Pisao je povremeno Nadi i dobijao od nje odgovor. To su bila inteligentna, topla pisma, ali nisu bila kao nekad. Daljina je činila svoje i oni su se i neosjetno udaljavali jedno od drugog. On u palanačkom kafanskom društvu, ona u otmenom svetu, znevajući o elegantnim toaletama, srebrnim lisicama, plažama i sl. Meseci su odmicali. Govorilo se sve više o ratu. Niko nije bio siguran da rat neće zahvatiti Jugoslaviju. Došao je i mjesec septembar. Jednog dana dobi Branko pismo od Ace. Javljala mu je da je dobio ćerku. On osjeti kao da mu je neko palio šamar. Ćerka, da je bar sin što želi svaki otac, nego žensko dete. Javljala mu je dalje da je porođaj bio lak i da je Đurđica vrlo dobro, a dete napredno. Savjetovala mu je da odmah ide k njoj i da se izmire. On savi pismo, namrgodi se i izađe iz bolničke kancelarije da pregleda bolesnike. Idući od jedne do druge postelje, zaboravio je da mu je žena rodila ćerku. Primio je tu vest hladno kao da je pročitao oglas u novinama. A čija je to ćerka, ona neće reći. Najodvratnije je kad žena podmeće mužu tuđe dete. Iako ga je lekarska savest opominjala da ima načina da analizom krvi dozna da li je dete njegovo, sumnja se toliko bila uvukla u njegovu svest da je ništa nije moglo stišati, tim pre što mu je i njeno ćutanje bilo sumnjivo, kao da je krivac ili voli drugog, pa svojim ponašanjem hoće da ga natera da traži razvod braka. I tražit ću, a njoj eto ćerke i onog lepotana s mora. Jednog dana dođe mu brat Milan da bi ga posavetovao da se pomiri sa ženom. Ja sam se rešio, govorio je brat, da odem i vratim joj novac što si mi dao od njenog miraza. Zaradio sam, hvala Bogu. Njen novac mi je doneo uspjeh u trgovini. Neću da zažali na mene kao na tebe. A ja ti kao brat savjetujem da ideš i dovedeš ženu kući. Koliko sam ja ocenio, ona je divna žena. Pametna je, čista, uredna. Šta ti treba više? Ima i detence, pa da uživate oboje u njemu. Branko prasnu. Neću niko da me uči. Ako hoćeš ti joj vrati novac. Evo, daću ti ostatak od miraza, ali da ja idem na podvorenje jednoj seljanki i molim je da se vrati, to nikad neću učiniti. Ona se nije setila ni jedno pismo da mi napiše, kao da je ona nešto više od mene. Nije našla za nužno ni da mi javi da je rodila ćerku.
nego mi Dasa javlja. I sad ste me vas dvoje spopali da se izmirim s njom. Ako sam morao zbog vas da se oženim njome, ne moram da se mirim. Među nama je sve svršeno. Bio sam vaša žrtva i još me gonite. Učutao je pokajavši se što je to rekao, jer je video da se brat sneveselio, uzdahnuo i tiho odgovorio. Ja to znam i da sam bio samo ja u pitanju, pustio bih da propadnem. Ali bila je puna kuća dece, bio sam očajan, nisam imao kome drugom da se obratim do tebi. Ja ti tvoje dobro neću zaboraviti, ali mi je žao ako si nesrećan zbog nas. Ti si bio zadovoljan njome, sam si to priznavao. Otkuda sada ta promjena kod tebe? Meni je Daca pričala za neku ženu tvoju ljubavnicu koja te je ščepala u svoje kandže. Dosta, molim te, kakve kandže. Kao da sam ja balavac pa može da me žena opčini i uhvati. Ja te onda ne razumem. Pametan si, spreman lekar, vreme ti je da imaš svoju porodicu, da se ne bećariš po kafanama, a ti se odričeš svega i nećeš ženu. Najzad radi kako znaš. Moja je dužnost da odem do nje i da joj vratim što mi je dala. Tvoj novac neću da nosim, jer bi ispalo kao da sam došao da prekinem sve između nje i tebe. Ako zna, možete se vi još i izmiriti. Pogledao je po kući i uzdahnuo. Kako ti je bila lepa kućica u selu, puna svega i svačega, gospodska, gazdinska kuća, a sad se povlačiš po kafanama. Vi mlađi svet imate čudne pojmove o braku i porodici, a ja se borim za moju decu, radim dan i noć, spreman sam sve da podnesem zbog njih. Branko je morao priznati da je brat u pravu, ali nije hteo da mu kaže da ima i jedan drugi razlog, da je posredi sumnja na Đurđicu i da on ne veruje da je to njegovo dete. Pređoše na rat i brat mu saopšti da je pozvan u komandu i čim se vrati s mora ide na vežbu, a Dragiša i žena ostaće u trgovini. Hoćemo li ići na večeru? Gde večeravaš? U kafani Grand. Pođoše i Milan uzdahnu, ne mogavši da shvati brata. Onakva divna ženica u kući, a on se potuca po kafanama.